Šta je bilo? Samo neki problemi. Žubuku te pantalone napako, majke. Nisu napako, Stanđo, tako što nosi. Izbio na polaganju? Jesam, bio sam. I šta je bilo? Čekaj, šta je bilo, objasnim. Oborili me. Oborili te? Jesam. Pa znao si sva pitanja. A to si upravo, to je tasno. Sva pitanja sam znao od početka do kraja. Pa kakav je onda problem, ne razumim? Pa, ja sam znao pitanja, ali nisam znao odgovore. I oborili me. A to je ona ostrokonza, ona me mrzi, ona profesorka. Jasno, sve su ostrokonđe, da. Ja njoj kazano, ja sam lepo pitarko, izvinite gospođo, da li ja mogu da pozove moju ženu, Cvrleta, da bude ovde sa mnom na polaganje i da me ona sapće, da me dodaje sezuljice, da me pomaze u polaganju. Šta ti kaže? Kaže, da ne pričam gluposti, višnje, Eli će da mi izbaci časa. Joj, slađo, sad radim, neću nikada polazim ovaj vozački, ima da budem pesak ceo život. Vozim stalno, udarim neku babu, nekog dedu. Ti kupi me neke rolere, nešto, neke... Neću, ti kupim rošule. Šta je to? Ili skejt. Znaš ti kupim skejt? Voze skejt. To je ona daska, ona, znaš kad staneš na nju, razumeš, i onda jednom nogom se kotrljaš, a ona te vozi, razumeš, i onda ti ne treba auto. Ja znam, Denis ima. Jer nisi ti za polaganje, nisi, da. Ima Denis to. S tim bi ja mogu da idem u prodavnicu na pijaci, to. Naprimer, da. Kupi mi skejt, molim te. Da, i to električni neki ću da ti kupi. Odi sam, super. Da ide sam. Ali nemoj da kažeš, molim te, tati, da sam pao na polaganje, kad te molim. Molim te. Idem da se presvucam u pijami. Hoćeš ti sam da se presvucam u pijami. Pada mi napamit. Idem, ćao. Manijak.